kako si mogla da uđeš sa mnom u krevet prvi dan. Žestoka svađa Milice i Mensura. Znali smo se 10 minuta. Milica Veselinović i Mensur Ajdarpašić započeli su žestoku raspravu u spavaćoj sobi. Oni nisu prestajali sa prozivkama i uvredama. Nemoj da večeras ti pokažem da možeš da budeš ista kao svi, pretio je Mensur. Ne da nećeš, nego znaš da je nemoguće. Ne treba da ti bude žao, treba to da uradiš, odbrusila je Milica. Sa tobom čovek malo uđe u raspravu i odma pokažeš kakva si. Druge bolim jer ne mogu da me slome i nemaju sa čim. Mene zbog tebe, jer spavam pod istim jorganom, ljudi osuđuju. Što ja opet radim za tebe, a kako god čovek da okrene ti ne valjaš, pričao je Mensur. Koliko god da sam dobra i da se trudim, ispada da sam folirant, lažovi najgora, pričala je ona. Ja sam od 25 godina išao za tobom kao dete 0-15, jer sam te uvažavao. Ja tebe nisam doživljavao kao balavicu, išao sam kao malo dete za tobom. Hoćeš da mi kažeš da si ti naivna? Čim ti možeš da dozvoliš sebi mnoge stvari, koje si dozvolila već? Sinoć na oči pokušavaš da me slažeš, sklona si tome. Pokušavaš da me napraviš budalom, ja tebi makar sve otvoreno pričam i ne lažem te, nastavio je on. Ja ne mogu da kažem da sam radila nešto što nisam, da bi ti bio zadovoljan, pričala je Milica. Ti si patološki lažov, odbrusio je on, jel voliš kombinacije, upitao je Ajdarpašić. Ne, odgovorila je Milica. Kako si mogla da uđeš sa mnom u krevet prvi dan? Mogao je da bude bilo ko drugi. Znali smo se 10 minuta ukupno, govorio je Mensur. Moja greška, rekla je ona. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.